Psalam 10. Zašto, Gospode, stojiš daleko? Kriješ se kad je nevolja. Soholosti bezbožnikove muče se ubogi. Hvataju se ubogi prevarom koju izmišljaju bezbožnici. Jer se bezbožnik diči željom duše svoje, grabljivca pohvaljuje. Bezbožnik u obesti svojoj ne mari za Gospoda, on ne vidi. Nema Boga u mislima njegovim. Svagda su putevi njegovi krivi. Za sudove tvoje ne zna, na neprijatelje svoje neće ni da gleda. U srcu svojem veli neću posrnuti, zlo neće doći nigda. Usta su mu puna nevaljalih reči, prevare i uvrede, pod jezikom je njegovim muka i pogibao. Sedi u zasjedi iza kuće, u potaji ubija pravoga. Oči njegove vrebaju ubogoga. Sedi u potaji kao lav u pećini, sedi u zasedi da uhvati ubogoga. Hvata ubogoga uvukavši u mrežu svoju. Pritaji se, prilegne i ubogi padaju u jake nokte njegove. Kaže u srcu svome, Bog je zaboravio, okrenuo je lice svoje, neće videti nigda. Ustani, Gospode, digni ruku svoju, ne zaboravi nevoljnih. Zašto bezbožnik da ne mari za Boga, govoreći u srcu svom da ti nećeš videti? Ti vidiš, jer gledaš uvrede i muke i pišeš ih na ruci. Tebi predaje sebe ubogi. Siroti ti si pomoćnik. Satri mišicu bezbožnome i zlome, da se traži i ne nađe bezbožnost njegova. Gospod je car svagda, doveka, nestaće nezna božaca sa zemlje njegove. Gospode, ti čuješ želje ništih, utvrdi srce njihovo, otvori uho svoje, da daš sud siroti i nevoljniku, da prestanu goniti čoveka sa zemlje.